Dakle, dobar dan i dobrodošli na tribinu Kaidan o japanskoj fantastici, kako u tradicionalnom smislu, tako i u književnosti. Ja sam Jelena Jokanović, moderator ovog panela i osoba koja će najmanje pričati, što sam obećala već 25 puta, tako da možete biti uvereni da će biti bar delimično tačno. Ja sam inače potpredsjednica Udruženja ljubitelja naučne fantastike i fantastike uopšte Lazar Komarčić, ali pre toga sam opet bila potpredsjednica Udruženja Sakurabana koje je organizovalo festival Japanizam 10 godina, tako da sam bila poprilično u svetu japanske pop kulture i onda ostavila sam ga mlađima, ali eto, ponekad se vratim s vremena na vreme. I ovde sa mnom na panelu mogli smo reći da ovo zapravo imam prevodilački panel, s obzirom su svi ljudi na ovom panelu, uključujući mene zapravo prevodioci. I ovde imamo Miru Satarić, koja je japanolog, pisac i prevodilac stručnih i tehničkih tekstova. Zatim Mateja Varić, koji je i takođe japanolog, prevodilac i pisac. I Milica Mesarović, koja je takođe prevodilac i budući bibliotekar, ako se ne varam. I japanolog, podrazumevam da su svi japanolozi sem mene. Panel je zapravo stručan. Ja sam ovde samo da zabavljam publiku. Dakle, kao što sam već pomenula, mi ćemo pričati o Kaidanu, o japanskoj fantastici. Zapravo je ovo savršen moment za to, jer evo, leto je. Doduše nije 39 stepeni, ali i dalje je vruće leto, a u Japanu je upravo leto doba kad se pričaju strašne priče i priče o duhovima, delom zato što je japanski dan mrtvih zapravo pada u juli i u avgust, zavisno je tako od provincije do provincije, za razliku od zapadne kulture. I sad, da smo mi, kad bismo stvarno bili true, što bi rekli, mi bismo sad dodali zapalili 100 sveća i onda bismo pričali 100 strašnih priča i gasili sveću po sveću kako te priče završavamo. Kad ugasite 100. sveću, trebalo bi se pojavi čudovište ili neka vrsta utvare, što pokazuje da sve zemlje imaju neku svoju verziju krvave Marije i sličnih igara. Dakle, mi smo ograničeni vremenom, prostorom, a i brojem priča koje znamo, tako da ne možemo zapaliti 100 sveća i pričati 100 priča, ali možemo jednu. Koju ćemo ugasiti na kraju tribine. Ja ću staviti sad sat, čisto da bih se podsjetila koliko vremena imamo, jer vrlo je moguće da ćemo se zaneti. Ali, dakle, naša tema je Kaidan i bilo bi red da prvo kažemo zapravo šta je to Kaidan, o čemu se radi, a ko će nam to bolje reći nego ljudi koji su se tim bavili, tim izučavali, tako da, Mateja, izvoli. Da li radi, da li se čujemo? Super. Hvala vam svima pre svega što ste došli. Dakle, Kaidan, osnovni termin, dakle, on se nalazi i u imenu, možda, ako se ne varam, tribine. Mi kažemo strašna priča. Mislim, šta tačno znači strašna priča? Šta uopšte znači horor? Da li je to horor ili fantastika? To je nešto o čemu se raspredalo i raspreda se i dan danas i u zapadnoj teoriji fantastike i teoriji horora. Tako da Kaidan nije nešto, naravno, što možemo iscrpno objasniti u ovom predavanju, ali možemo bar da počnemo od nekih osnovnih definicija. Znači, Kaidan samo po sebi, šta znači Kaidan na japanskom? Kaidan ne znači ništa drugo do čudna priča ili priča o čudnom. I Lafcadio Hearn, o kome ćemo kasnije nešto više, on je, mislim, jako dobro to preveo kao weird tale ili jednostavno strange tale. I takve priče su se tako, uostalom i recimo u 18. i 19. veku i na zapadu nazivale. Dakle, zašto priča o čudnom? Dakle, priča o bilo kakvom čudnom, neobičnom fenomenu i to, vidjet ćete, ne spada nužno pod horor, zato što horor podrazumeva neki strah. Ovaj fenomen može biti, dakle, on je najčešće možda neprijateljski, mi smo navikli na nekakva čudovišta, pogotovo sad kroz savremenu japansku pop kulturu, ali to može i nešto biti nešto što bismo radije podveli pod fantastiku.
ili nešto što uopšte ne bismo uključili u domen fantastike ili horora, kao što će nam kasnije objasniti Milica. To su i neke priče koje se mogu objasniti na realan način, ali bitno je da je, dakle, priča o čudnom. I sada, da li bi možda trebalo da kažem nešto o istorijskom? Da, osim ako Milica hoće nešto da dodaš. Da. Ne? Posle? Posle nešto, da. Onda ajde. Kreni u istorijsku priču, otkud Kajdan i kako Kajdan. Od Kulina Vana, ali tako ne. Tako je, to volimo. Pokušat ću da budem sažetiji nešto. Dakle, ako pričamo o japanskoj, dakle, fantaziji i fantastici, mi danas kad kažemo fantasy, to je nešto potpuno, dakle, drugačiji fenomen. Šta je, dakle, fantastika u toj japanskoj književnosti? Ona, mislim, kao i u svim književnostima, dakle, nije japanska književnost ništa specifičnija po tome, fantastika se javlja u japanskoj književnosti još od njenih početaka. Dakle, mi imamo, a čak i da ne podvedemo fantastiku pod mitologiju, a mitologije u Japanu imamo mnogo, mi ćemo naići na neke fantastične zapise čak i u ranim japanskim istorijama. Znači, na primer, teče neki sasvim običan narativ kako je kralj uradio to i to, osvojio tu i tu oblast, pobio tog i te plemiće koji su mu se usprotivili i onda samo naiđete na nešto, a onda je poslao vojsku da istrebi to i to čudovište, na primer. Tako da fantastika je nešto, ili oni to možda nisu shvatali kao fantastično, nego više kao religijsko možda, ali se javlja u japanskoj književnosti još i u istorijama još od njenih početaka. Onda, paralelno sa tim, imamo jednu religijsku granu, koja zapravo i nije toliko domaća japanska. Dakle, o čemu je reč? Reč je o budizmu. Budizam, dakle, kao religija sa azijskog kontinenta koja je došla u Japan, ona je donela sa sobom vrlo raznoliku mitologiju. I upravo su ti budistički sveštenici bili, oni su prvi zapisivali te nekakve čudne, nadprirodne, strašne, možda ne nužno horor, ali baš takve čudne priče, naravno ne iz čistih književnih pobuda, kao što mi možda danas imamo koji čitamo fantastiku, bavimo se njom i to, oni su to uglavnom koristili u propovedi, dakle, gde ćete bolje naučiti vernike da se klone toga i toga, nego kroz neko čudovište. Mislim, mi to imamo i na zapadu, sasvim je jasno svakome ko uđe u crkvu pa vidi one paklene predstave i tako dalje. Međutim, to je sve ovo što sam, da, i taj možda bi bilo korisno da spomenem, dakle, ti neki prvi spisi čudnih priča, zbirke čudnih priča, javljaju se još u 9. veku, dakle, to je vrlo, vrlo rano. Mi čak ni i u Evropi nemamo baš zbirke posvećene tome tako rano. Ali to je sve u suštini, to su fantastični elementi u nečemu širem, ali to nije fantastična književnost. Dakle, mi smo napisali u opisu tribine da ćemo pričati nešto o fantastičnoj književnosti, time slobodno. Ne kažem, mislim, pričat ćemo naravno i o književnosti, ali treba pomenuti korene fantastike. Meni se činilo što je interesantno u Japanu, što njihova mitologija, da kažemo, dolazi te mešavine šintoizma i budizma, gde se prožimaju i, mislim, i šintoizam da sve stvari imaju duhove, uključujući stene, drveće, i vidimo taj spoj toga i budizam, mislim, kako sam ja upoćena zapravo ovi osvetoljubivi duhovi, to je prvenstveno uticaj budizma, to je uticaj Kine kad je došao budizam. Tako da je to jedan onako zanimljiv amalgam, meni se čini. Tako je, amalgam, to je odlična, mislim, prosto ceo Japan, cela japanska kultura je neki amalgam nečega, to je beskrajno fascinantno izučavati, koliko oni zapravo ne razlikuju i ne smeta im ta mešavina, dakle, tog domaćeg šintoističkog u šumi živi taj bog, taj, koji se pretvara u tu životinju i tako dalje, i tog novo pridošlog budističkog, toliko da oni čak u srednjem veku jedno vreme skoro nisu razlikovali, dakle, budističke hramove i šintoistička svetilišta. Dakle, to se sve stopilo u jednu specifičnu japansku mitologiju i baš mi je to zanimljivo. Pre neki dan me je neko pitao,
imaš li nešto da mi preporučiš od japanske mitologije, da mogu da pročitam na srpskom. I meni, naravno, šta je prvo palo na pamet, ja mu kažem, pa dobro, imaš šintoizam od Williama Astona, ili nije bitno, meni je prvo na pamet pao taj šintoizam. Ili Kođiki, mitološki spis iz 8. veka. I ja mu to predložim i on kaže, super, mene zanima onih 7 srećnih bogova. I ja kažem, pa ali to je budizam. To nije šintoizam. Tako da to je stvarno jedna maksimalno bogata tradicija i u krajnjem slučaju možda možemo i da kažemo i da uopšte nije čudno što mi imamo jednu tako bogatu fantastiku iz takvog podneblja. I naočito, ono što je meni interesantno, pričat ćemo posle o Kaidanu iz posle. Sad, jeste upravo ta mešavina, prisutnost tih, što si ti rekao, naturalnih elemenata u nečem svakodnevno. Mislim, japanska carska porodica, mislim, u Drugog svjetskog rata tvrdila da su potomci direktni Amaterasu, boginje sunca, i to je bilo kao opšte prihvaćeno. Što, mislim, pričamo o boginju, nadprirodnom elementu, ali kao, to jednostavno, ali mislim, mnogi spisi istorijski koji su opisivali podvige raznoraznih pripadnika carskih i plemićkih porodica, počinje to i onda je taj i taj bog, pa njegova deca, pa unuci, pa i eto sad nas. Celo porodično stavo. I mi smo sjajni, da. Ali da dođemo, da krećemo, to je znači neka tradicija i neka mitologija, da kažemo legende, što je sve onako dosta mutno, onako malo rasplinuto, ali kad je to zapravo počeo se pojavljuje baš književnost sa tim? Dakle, da, to je da se nadovežem na ono što sam prethodno rekao, dakle, ovo što smo mi do sada opisivali, to je dosta onako nejasno, to su, dakle, fantastični elementi u književnosti i oni se kao takvi javljaju u svakoj književnosti, dakle, mi imamo fantastične elemente u srpskoj i srednjovekovnoj književnosti, ali fantastična književnost, dakle, književnost o fantastičnom, se javlja u Japanu tek negde od 17. veka, možda čak ne ni na početku, nego recimo od polovine 17. veka i za to ima više razloga, dakle, ali to je, naravno, neću zalaziti preduboko u priču o tome, ne bi nam bile dovoljno... Daj nam malo nagoveštaje, da ljudi znaju što da potraže na internetu kad se budu interesovali. Naravno, dakle... Da su gladni znanja. Dakle, Edo period... 1600-1863. Tako, da, to zavisi, piše 63. negde, 68. negde. Ali oko 260 godina. Tako je, 260. Od Sekigahare do restauracije Međi, tako je. Dakle, Edo period, koja je to velika promena koja se desila? Dakle, ono što prethodi tom periodu jeste političko razjedinjenje Japana, dakle, era zaraćenih država, mogli bismo tako. Jeste, to je sve one anime koji se dešavaju u Sengoku Jida i periodu sa svim onim raznoraznim feudalnim lordovima, sve je to taj period pre Edo perioda. Sve je to taj prethodni period, dakle, koji je trajao do, to je s početka 17. Oda Nobunaga kao večiti negativac svih animea ikada, to je dato. Svi ti najveći, dakle, samuraji i svi Miyamoto Musashi i svi, to je sve iz Edo perioda. Šta se dešava 1600. godine? Dakle, Tokugawa Ieyasu ujedinjuje Japan i dovodi do perioda mira i prosperiteta. Dakle, naglo raste privreda, naglo raste populacija i tako dalje. I šta treba to i silnoj populaciji, dakle, toliko se namnožilo, mislim, iz pogleda šogunata, jel? Namnožilo te srednje klase, da njih sad, to jest te klase trgovaca i tako dalje, koji inače njima nisu bile nešto preterano cenjeni, ipak je to bila ratnička vlada, trebalo je njih nekako zabaviti i dolazi do ogromnog povećanja u štampanim knjigama. Dakle, oni su imali štampu i Kina izmislila štampu i pre Gutenberga, ali da ne ulazimo u to. I pismenost se širi na gotovo sve slojeve naroda. I sve ovo što smo pričali, dakle, ti i budistički elementi, i što je Jelena spomenula Hyaku Monogatari, dakle, 100 priča pa gašenje sveća, i tako dalje. I njihova tradicionalna ta čudovišta i božanstva, sve to se spaja u kaidan, književnost. Dakle, književnost o začudnom ili o fantastičnom. I ona postaje masivno popularna. Dakle, tu imamo mnogi pisce, neću ih sve nabrajati, nama je jedino što je zapravo, ja mislim, i dostupno pre Herna, mislim, u Edo periodu, dakle, to je Ueda Akinari i njegove priče Kiše i meseca. Ako je neko čitao, imaće otprilike predstavu o tome šta je zapravo kaidan. I kaidan se, samo da dodam, i grana na mnogo žanrova. I tu imamo one yokai
priče o čudovištima i neke druge, pa yokai gde su zli, pa gde su dobri i tako dalje. Ali da ne dužim previše, to je sad čitava nauka i njom se bave naučnici danas u Japanu. To, pomenuo si te priče, to može na srpskom da se čita? Postoji prevod? Da, te priče nisu bile, dakle, Ueda Akinari je do sada od tih iz Edo perioda bio jedino što je dostupno na srpskom. Izdavačka kuća Tanesi planira da pokrene ediciju koja će dovesti nešto od te takozvane začudne književnosti na srpski jezik, tako da možete očekivati nešto u skoroj budućnosti, možda već za ovaj sajam. Eto, imamo i ekskluzivne vesti, čisto da bude zanimljivije. Ne znam gde bih htela dalje da li... Meni se čini malo da sam ja uzeo mikrofon, onako i uzurpirao, da. Ali, dobro, znači to su svi ovi iz Edo perioda, ali imamo jednog pisca koji s toboj želi da pričati, mogla je Milica nešto da nam kaže, koji je zapravo bitan za Kaidan, koji je, mislim, čak i pisao o tome šta je Kaidan, da? Da, Edogawa Rampo jeste svrstavao svoju književnost u Kaidan književnost, on je o tome pisao u svojim delima. On je rođen tek 1894. godine, tako da nakon što je sve ovo što je Mateja ispričao se izdešavalo. On potiče iz porodice koja je bila vrlo zainteresovana za književnost i od malih nogu je sanjao da se bavi književnošću, da piše, međutim to uspeva tek 1922. godine kada piše svoju prvu priču. Popularnost stiče detektivskim pričama zapravo, ali u tom trenutku jedan od trendova je eroguro nonsens u Japanu početkom 20. veka, koji je karakterističan po tome što je sve groteskno, sve erotsko, sve je bizarno i njega editori počinju da guraju u tu stranu jer su videli da to prosto prolazi. Tako da u njegovim delima imamo junake koji su karakterisani različitim invaliditetima, različitim devijacijama, često imamo nanizam, odnosno patuljastost, različite grbavosti, oštećenje sluha, oštećenje vida i on to koristi da izazove upravo taj osjećaj začuđenosti. Dakle, nema fantastičnih elemenata, već na taj način izaziva začuđenost i postoje, mislim, i različite tumačenja kasnije tih dela, ali što se tiče konkretno invaliditeta, imamo prikaz ratnog veterana u priči Gusenica, koji dolazi iz rata, vraća se sa svim počastima, sa svim... Ostaje pa Gusenica, dakle bez udova. Ne, htjela sam da kažem... Medaljama. Da. I međutim, pored svega toga, on ostaje bez udova, on ostaje bez glasa, on ostaje bez sluha i ostaje u milosti i nemilosti svoje žene. U toj priči osjećaj začuđenosti, taj strah, ta jeza potiče iz njenog sadizma, potiče iz razvrata u koji njih dvoje zajedno padaju i upravo to pokreće radnju. Ništa fantastično, ništa nadprirodno, ali začuđujuće. Takođe imamo fokus na vid kao čulo u priči Pakao ogledala, gde narator govori o svom srednjoškolskom prijatelju koji je postao prosto opsednut optičkim instrumentima, različitim ogledalima, napravio laboratoriju u koju se zatvorio, ignoriše ceo svet. Narator onda saznaje da dobija hitan poziv, taj njegov drugi ušao u loptu ogledala i kada ga izvuku odatle, on je sasvim izgubio razum zato što se prepao u tom svom pokušaju da sebe u potpunosti sagleda. On gubi razum, on je u toj svojoj narcisoidnosti, što je ljudska psiha je takođe jedna stvar na koju se Edogawa Rampo dosta fokusirao, njene mračne strane. On je u toj svojoj obsesiji i svojoj narcisoidnoj ličnosti prosto izgubio razum. Njegovo samoljublje uništilo, što opet nije ništa nadprirodno, ništa fantastično, ali izaziva upravo taj osjećaj začuđenosti. Ono što je interesantno, mislim, Edogawa Rampo je zapravo pseudonim, je li tako, nom de plume, što bi rekli Francuzi, i zapravo referenca na Edgara Allana Poe. I ono što je meni bilo zanimljivo kad sam to čitala, jeste zapravo što je Edgar Allan Poe u književnosti, njega su smatrali, da kažemo, predstavničem nečega što se zove unheimliche, izvinjavam se svima koji govore nemački stvarno. To je termin koji je inače Freud iskoristio u jednom svom eseju iz 1919. Znači pričamo otprilike o istotnom periodu i što na engleski uglavnom se prevodi kao uncanny. Mi si znamo za uncanny valley, je li tako? Onaj sindrom kad imamo robote koji izgledaju kao ljudi, ali nisu baš ljudi, pa naš reptilski mozak padne u paniku od toga.
ali unheimliche zapravo znači nešto što je isto čudno, začudno, ali i zastrašujuće. Uglavnom, toliko je čudno da izaziva jaku emociju kod posmatrača ili kod čitalaca. Što je meni se zapravo imam i neke paralele sa Kajdanom i naročito što je to zapravo isto tako spoj nečega, pošto unheimliche dolazi i od reči koje znači nešto što je poznato domaće blisko, da imate nešto što je poznato domaće blisko, a što ispod njega ima nešto tajno što izaziva užas kad se obelodani i pojavi nešto tuđe. Odatle si koristio izraz uncanny valley, naravno. Ako samo mogu da se nadovežem na ovo, što je samo jedna jako zanimljiva činjenica da je Edogawa Rampo ubrajao i tog svog uzora, dakle, Edgara Allana Poea, u Kajdan. Dakle, jako je zanimljivo što je Edogawa Rampo koristio tu odrednicu za sve, mada u tom, dakle, to je raniji 20. vek, dakle, tad ja pretpostavljam da još uvek nije bilo tako zastupljeno nazvati nešto horor ili nazvati nešto fantastika i njima je verovatno svima bilo mnogo lakše, tada vidimo i u engleskim antologijama, dakle, da to jednostavno zovu weird tales, strange tales. I on je taj Kajdan prosto pretvorio u jedan termin koji sve to pokriva, da, samo sam to, mislim da to vrlo dobro odgovara. Ima dobrih paralela. Da. Naravno da možeš, otmimio mikrofon. Moram da napravim jednu malu upadicu. Kajdan je doživao, da kažem, svoj razvoj u trenutku dok još nismo imali tu nesreću da imamo velike izdavače ili velike kuće koje diktiraju žanrove i da većina žanrova postane na kraju komercijalna. Kajdan je više osjećaj koji će da nešto što ste pročitali izazove u vama, da vas pomeri iz one vaše uljuljkanosti, onako sigurnosti, time što vas izlaže nečemu što je neprijatno. Sad to neprijatno može, kao što smo videli, da bude nešto što je neverovatno, a može da bude i nešto što je prosto uobičajeno, ali u neuobičajenom kontekstu. Moj tata je napravio pre neku godinu, vrlo ću kratko, pre neku godinu komentar pričajući o SF knjizi, kaže, znaš, meni se čini da fantastika nema budućnost jer ljudi su izgubili začudnost. On je lekar, znači nema nekakve veze sa književnošću, potpuno je prosečni konzument, nije čak ni konzument fantastike, ali je upravo taj izraz začudnost upotrebio i povezuje sa time da mi više nismo radoznali jer je nama kao sve dostupno. Ali ja sam sasvim sigurna da uz dalji razvoj ipak će moći da nas ponešto pomeri i da Kajdan baš neće biti izgubljen za... Upravo to što si rekla, Miro, da je to osjećaj koji tebi izaziva, te osjećaj začudnost ili nelagode, neudobnosti. Meni je zato interesantno jer unheimliche upravo to isto izaziva. Na primjer, u umetnosti su to Munkove slike, na primjer, kao unheimliche. Da je ono kao nekako te emotivno pomera i zanimljivo mi je da mi se čini da je to negde suština Kajdana, da izaziva neku emociju, bilo je to nelagoda, strah, čuđenje, Samo da se nadovežem na ovu Mirinu priču, što inače i nismo mnogo raspravljali o tome kad smo pripremili tribinu, ali mi je jako zanimljivo taj komentar da smo izgubili začudnost ili začuđenost, kako god, zato što to je možda čak i simptomatično za trenutnu komercijalnu zapadnu književnost, dakle da vi tačno znate po formuli šta je, ne znam, epska fantastika, šta je steampunk, šta je young adult, šta je, dakle sve ima svoju formulu. Vi kada kupujete žanr na zapadu, vi generalno znate šta da očekujete. Tu možda postoji nešto malo što će izneveriti očekivanja, ali u suštini vi znate šta dobijate. Kajdan je nekako termin baš suprotan od toga. Nećemo sad ući u žanrove fantastike i naučne fantastike i kako knjige i neki izlaze iz toga. To je priča za sasvim drugu tribinu. Evo, gledam ljude iz Lazara Komarčića. Nemojte, ne mogu da gledamo. Nego mi ćemo nastaviti ipak o Kajdanu. Ono što je zanimljivo, sad, pričali smo o Edogavi Rampu, ali možemo reći da Kajdan zapravo popularizirao najviše i učinio popularnim ne Japanac, nego Zapadnjak. I tu dolazimo do Lafkadija Herna.
Jel te koji živa ono doba kad si za 19 godina mogao da odeš na drugi kontinent i postaneš novinar, avanturista? Ja njemu neizmerno zavidim, njegovom životu. Lafcadio Hearn ima vrlo, svi mi zavidimo, ima vrlo, inače Lafcadio Hearn koji ja imam utisak da je dosta popularan u Srbiji, bar među ljudima koji se interesuju za Japan. Zaboravio sam sad tačne godine, izvinjavam se, rođenje, ne znam, mislim da je umro 1909. godine. 1890-a, 1950, umro je sa 50 i nešto godina, znam, tako da tako nešto. Okej. On je, što je vrlo zanimljivo, dakle on je... 1850, 1900 neka, tako. Lafcadio Hearn, dakle grčki pravoslavac iz mešovite porodice, sada zaboravio sam čitavu biografiju, vrlo rano on odlazi u Englesku, pa u Ameriku, prevodi on razne pisce, ali nije to ono po čemu je dostigao slavu. Dakle, po čemu je on dostigao slavu? Po tome što on dolazi u Japan, tu se ženi jednom Japankom i on počinje da objavljuje taj niz knjiga o Japanu, koje postaju, dakle, neizmerno popularne, čitaju se i prevode i dan danas. Lafcadio Hearn je vrlo kontroverzna figura, dakle, s jedne strane je jako popularan, s druge strane neki će vam reći da su to potpuno gluposti, dakle, da to nije pravi Japan, da ništa japanološki potkvano ne možete naučiti iz njega. Moguće je zastupati i pozitivno i negativno viđenje, ali zašto mi uopšte govorimo o Hearnu? Zato što Hearnovo, pa možda čak i najpoznatije delo, se zove Kaidan, to jest zove se Kvaidan. To je zapravo Kaidan, ali po japanskom starom pravopisu, on je to samo prepisao, transkribovao, to se isto izgovara Kaidan. Dakle, o čemu je reč? To je zbirka japanskih, i on baš to tako naziva, weird tales, strange tales, dakle, baš ovih priča o kojima pričamo. Ali šta je zanimljivo oko toga? Dakle, on tvrdi da je to iz pouzdanih izvora on skupio i to se dešava u dobu, to je vrlo jedna zanimljiva intelektualna atmosfera. Dakle, to je period Meiji, koji smo, dakle, od 1868. do 1900, nije 14. nego 12. ja mislim, 12. Vrlo jedan zanimljiv period kada se Japan naglo otvara zapadu i oni počinju da cene sve što je zapadno i suprotno počinju da unižavaju ono što je njihovo, dakle da smatraju manje vrednim. Ono što Hearn radi je, i u to naravno tradicionalno japansko spada i Kaidan, o kome smo do sad pričali, koji je bio toliko popularan u Edo periodu. Šta Hearn radi? Dakle, samim tim što on počinje da se bavi Kaidanom, on ga na svoj neki način opravdava u očima Japanaca. On je taj, dakle, ako je zapadnjak rekao da to tako može i da je to književno dobro, naravno da ćemo mi to rado prihvatiti kao deo naše kulture. I šta on radi? On, dakle, na engleskom, to je izvorno knjiga na engleskom, on sakuplja, a zašto znakovi navoda objasniću, on sakuplja te japanske Kaidan priče u knjigu koja se zove Kvaidan i to postaje, dakle, neverovatno popularno. I ne samo tada, nego i dan danas. Dakle, postoje dva različita prevoda Kvaidana na srpski jezik, a izdanja i kod izdavača raznih i da ne brojim. Znači, koja knjiga o Japanu se može pohvaliti takvom popularnošću u Srbijici, a da ne govorim uopšte o svetskom nivou. Naravno, u Japanu je to bilo neizmerno popularno, to se prevodi na japanski i Japanci to počinju da smatraju prosto jednim od svojih klasika. Dakle, kada se kaže Kaidan, misli se uglavnom na Kvaidan. Dakle, idi čitaj Hearna, njegovu, dakle, Snežnu ženu, to je jedna od priča u toj antologiji i tako dalje. Međutim, šta je... U čemu je kvaka? Da, u čemu je kvaka? Zašto sam ja stavio navodnike? U čemu je kvaka kod Hearna? Hearn, da to tako blago kažemo, nije baš dobro poznavao japanski jezik. Dakle, postoje sad razni navodi o tome, različiti ljudi različito pričaju, ali neki kažu da je on imao samo neki, to se u lingvistici zove... Pidžin? Da, pidžin, tako je. Pidžin sa svojom ženom, dakle, to je neki mešani jezik engleskog i japanskog i to nije bio japanski i suština je toga da on nikada stvarno nije naučio japanski. Pa kako je on onda skupio Kaidan? Mislim, dakle, da vam to bolje predstavim, on tamo uživa
u popularnoj mašti, ne samo u Japanu, svugde, on uživa neku sliku Vuka Karadžića, maltene. Dakle, neko ko je skupio i spasao to japansko... Mnogo više nego kasniji japanolozi koji su Tako se u je. stvari bavili i koji Tako je. su uradili za japansku kulturu, ono što je Vuk uradio kod nas kad je u pitanju skup. Prvi, koliko ja znam, prvi poznati japanski folklorista se pojavio negde, on je rođen 1870-ih čovek, znači on je 1920-ih verovatno. Da, Yanagita Kunio, onaj prvi njihovi. Da. Yanagita Kunio, dakle, koji ne, kao što je Mira rekla, dakle, mnogo manje, bukvalno, u odnosu na Herna, Hern je književni superstar. Šta je problem? Dakle, njemu je žena prepričavala te priče na tom nekom jeziku koji nije bio japanski. Hern navodi u svojoj antologiji da je tu i tu priču čuo od tog i tog Japanca, seljaka sa te daleke obale, da mu je on ispričao kako se to priča u njegovom selu. Pa onda da je tu priču našao u toj i toj staroj knjizi, dakle u toj i toj biblioteci. Što je sve, naravno, mislim, ako uzmete u obzir da Hern nije znao japanski jezik, vrlo sumnjiva jedna priča postaje. Terensko istraživanje na engleskom sa seljacima. Evo mikrofon od... Terensko istraživanje, da, sa seljacima. Na engleskom. Da, na engleskom jeziku, mislim, u 1905-6. godine. Dakle, šta se onda dešava sa tim pričama? Te priče se, naravno, menjaju. Te priče postaju nešto drugačije. To se sad, to i nije toliko istraženo. Postoji par knjiga na japanskom o tome koliko sam ja gledao dok sam boravio tamo, ali te priče počinju da odražavaju neko Hernovo zamišljanje kako treba da izgleda jedna japanska. Da, to je ona čuvena prilagođavanja Čuvena. istočnjačke, sve, mislim, kažem, istočnjačke literature, to imamo i sa 1001 noći, koja je došle prevedena 1700-ih, a prvo izdanje, Antoine Galland koji je izdao, ono što je zanimljivo da priče koje mi najviše povezujem s 1001 noći, na primjer Alibabe 40 hajduka i Aladin, uopšte ne potiču iz zbirke 1001 noći. Njih je Galanu ispričao pripovedač jedan, takozvani Hana Diab, koji je bio i pisac i koji je moguće, po nekim navodima, Aladina izmislio od nule. To nema veze s zapravo o arapskom zbirkom 1001 noći, ali nama su to glavne i odlučujuće priče zato što je Galan uključio. Jer je nama engleski prevod francuskog i posle svi kad potonji se zapravo zasnivaju na toj verziji koja je pritom i našminkana, izbacivani su dosta erotski elementi i tako neke stvari. I verujem da je Hern takođe mislio na senzibilitet svojih evropskih čitalaca. Sve, dakle, od A do Š, sve što si pomenulo u vezi sa 1001 noći, dakle, može upravo da se primeni i na Herna. Dakle, ta prvo takozvana, ja mislim da je to Bowdlerization, da, uklanjanje, dakle, seksualnih elemenata. Prvo to, pa onda japanski običaj koji se njemu nisu dopadali prosto, pa onda spajanje, prekrajanje dve te izvorno kineske ili japanske priče u jednu. Svašta je Hern radio, ali onaj možda njegov najveći, da li zločin ili dobro delo, to sad zavisi od čitaoca do čitaoca, jeste možda i najpopularnija kajdan priča u celoj zbirci, to je zapravo Snežna žena. Dakle, po svim folkloristima koji su kasnije izučili Hernovu zbirku, Snežnu ženu je on manje više izmislio. Što je najgore, vi ne biste to, mislim da ne znate tu činjenicu, to sasvim se odražava kao neka japanska priča, vrlo onako, meni deluje, ima tog nekog japanskog duha u sebi, ali Hern je nju izmislio. I onda, mislim da je jasan taj problem kada se nešto što je on u suštini izmislio za zapadnu publiku, prevodi na japanski jezik. I sada Japanci to uzimaju kao neizostavni deo, kao neizostavni deo svoje tradicije. I ta Hernova interpretacija, mislim, Kaidan je, ja verujem da dosta ljudi čak zna putem filma Kaidan
iz 1960 i neke, da li je, mislim da je crno-beli film, ali u svakom slučaju to se toliko, mislim, puta prepričava, naći ćete u najrazličitijim medijima, ta Hernova interpretacija je glavna interpretacija Kajdan. I to je nekako, i naravno to se odnosi i na Srbiju, dakle, nešto što se čitalo kao japanska fantastika, to je zapravo Hernova fantastika. I mi ne znamo toliko izvornu japansku fantastiku. To je nekako iz tog nekog mog poriva je počela neki rad koji sam pisao za ovaj broj književne fantastike i tako dalje. To je počelo iz tog poriva da se nekako predstavi malo te više izvorne japanske fantastike našim čitom. Srećom, pa imamo sada i sledeću generaciju japanologa, ja sam nešto starija generacija od njih i moj prvi susret sa japanskom kulturom je bio u principu ograničen. I upravo ovo o čemu on govori, perspektiva, ne mogu da se setim sad koji je veliki indijski pesnik rekao, za prevode, kaže, to je kao da jedete žvakanu hranu. Kao neko je za vas žvakao, pa vi kao onda nastavljate. Slično je sa interpretacijama. Moramo da imamo u vidu kada dobijamo tu prvu interpretaciju sa zapada, koja je jako zaslužna za, mislim, mi Hernu ne možemo da sporimo zaslugu za popularizaciju japanske kulture, ali da ona posjeduje taj moment kao nešto smo dobili što je prilagođeno, što je možda potpuno i netačno u određenim aspektima, ali smo zbog toga zavoleli tu kulturu. Ja sam generacija koja je porasla na filmovima iz 80. godina, a većina vas se seća kako su izgledali filmovi iz 80. godina, kako je predstavljena azijska kultura. To su borilačke veštine, to su sve azijske kulture na istom nivou, sve su iste, to je mistika, budizam. Prvi susret dovoljno interesantan da te privuče, a opet dovoljno da u trenutku kad dođeš u pravi dodir sa tom kulturom, staneš i onda budeš ajoj. I onda dolazi taj revolt i vrlo kratko, moram da pohvalim generaciju koja dolazi, znači japanologa, naša katedra za japanski je stara, lektorat je baš smo razgovarali, tipa 76. katedra iz 85. godine, znači bavimo se prilično dugo proučavanjem japanskog jezika i japanske kulture, ali sve više imamo dela koje su direktno sa japanskog prevedena, bez posrednika i eliminišemo u stvari taj neki uticaj i to neko krivljenje slike. I samo kažem, Kajdan je pretrpeo to da mi mislimo da je to sad kao vezano za isključivo ili weird tales ili nešto, a u stvari je koncept koji je kulturni, koji je mnogo širi. Eto, to je ono, svako podsmatra iz svoje vizure ovako. Da, mislim, to je jedna ovako igra kulturnih gluvih telefona, gde se vraća, mislim, meni je beskrajno fascinantno to vraćanje loptice sa zapada na istok i nazad, gde se nešto što je izvorno istočno preradi na zapadni način, pa se na istoku prihvati ta zapadna verzija kao njihova. Meni je to fantastično, kako su kulture na živa stvari, život tkivo koje se razvija. Ali pričali smo o Edo periodu, 18. veku, o Kajdanu, znači to je sad početak 20. veka, Lafka Dioher. Ali po nečemu što sam ja čitala, koliko sam googlala, Kajdan se vezuje uglavnom upravo za neke te tradicionalnu fantastiku i tradicionalne priče. Pa da li mi imamo Kajdan uopšte u današnjoj japanskoj književnosti, filmu, jer, na primjer, koliko sam ja videla ovi japanski horori koji su se proslavili pre 20-30 godina, meni se čini da je bilo juče, što znači da je bilo pre 40 godina, verovatno. Užasno. Nemojte nikada da pređete 20. godinu života, ovo je strašno. A u svakom slučaju, oni ih isto zovu horor. Ring i ostalo, ne zovu ih Kajdan. I gde je mesto Kajdana u današnjoj uopšte književnosti? A znam i Milica, upravo. Milica znam da je imala upravo jednu modernu autorku o kojoj žele nešto nam kaže. U pitanju je Yuko Ogawa, koja je inače žena koja je bila 2020. omenovana za Bookera upravo za jednu knjigu i za World Fantasy Award. Nije dobila ni jedno ni drugo, ali ipak za japansku književnost je to poprilično visok domet.
Pa ispričaj nam nešto. Pa imamo Yoko Gavu koja ipak se više približava današnjim žanrovima naučno-fantastičnog i distopijskog, ali ima taj osjećaj začuđenosti o kome govorimo celo veče i posebno se ističe u njenom romanu Skupljači sećanja. Koji će izaći u tvom prevodu, je li tako? Jeste, još jedna ekskluzivna vest. Još jedna ekskluzivna vest. Inače, u pitanju je knjiga koja je bila novinana za Bookerle World Fantasy Award, možda vam je poznatija pod nazivom Memory Police, jer je to bio engleski. Znam da meni pod tim nazivom na Kindlu, sa još 1000 knjiga, ali nema veze. Pa taj osjećaj začuđenosti, to Ogava jako dobro radi i mnogi imaju argument da je roman više atmosferičan nego politički, što se meni ne sviđa, ja ga čitam kao jako politički roman, ali vi imate jedno ostrvo koje nema ime, ne zna se gde se nalazi, ne postoji ni jedna konkretna vremenska odrednica, ni jedan lik nema ime, najbliže imenu što i jedan lik ima je editor naratorke koja je spisateljica i taj editor se zove gospodin R. Svi su, naratorka nema ime, njen prijatelj je Čika, njena majka je Majka, ni u romanu koji ona piše, njeni likovi isto tako nemaju imena, tako da sve je vrlo obavijeno tim jednim velom misterije. I u tom distopijskom svetu ono što je vrlo popularna tema, a na koju je nju navelo čitanje dnevnika Ane Frank, ona se dosta bavi tu temom progona, temom zatočeništva, na tom ostrvu stvari nestaju. I ti nestanci se sprovode tako što jednog jutra stanovnici ostrva se probude i shvate da je nešto nestalo i onda se otarašavaju svih ostataka toga. Pale kalendare, prosipaju parfeme, puštaju ptice da odlete i sa tim fizičkim nestankom predmeta nestaje i svako sećanje na taj predmet i da se to sprovede u potpunosti imate tu jednu tajnu policiju i njene skupljače sećanja koji se postaraju da se to sve sprovede, koji regulišu ljude koji se tome protive, koji odvode ljude koji ne gube sećanja i nakon toga se ne zna šta im se dešava. Jedna od ljudi koji ne gube sećanja bila je autorkina majka koja je umrla nakon što ju je tajna policija odvela. I imate taj jedan prikaz distopijskog diktatorskog režima koji kontroliše svoj narod, svoje stanovnike, njihova sećanja i sa uništavanjem sećanja uništava i njihovo razmišljanje. Jer to ostrvo se ne zna kako se zove, ne zna se gde je, upravo zato što su mape nestale i sa nestankom mapa nestala je predstava o lokaciji ostrva, o bilo čemu van tog ostrva, da može uopšte da postoji. To je jedina stvarnost koju ostrvljani zapravo znaju. Tako da to je vrlo... Nema tu mnogo nadprirodnog, ali ima mnogo toga začuđujućeg. Nadprirodno je, ti kažem, nestanu mape, nestane pojam geografije, nadprirodno. Ali dobro, metafora je, kapiram. Što Matija kaže, što danas znamo šta je naučna fantastika i znamo šta očekujemo. Očekujemo magiju, očekujemo čarobnjake, očekujemo zmajeve. Nema te fantastike, te vrste, to sam mislila da kažem samo. Ali naratorka priča kada sazna za gospodina R da ne gubi sećanja, ona mu pomaže da se skloni i tu dobijamo te teme zatočeništva, te teme progona i kojima se ona dosta bavila, ali uporedo sa tom radnjom teče i radna romana koji sama naratorka piše i tu dobijamo sliku daktilografkinje i njenog profesora s kojim je ona u vezi, koji nju takođe zatoči, tako da dobijamo sliku, dobijamo alegoriju u romanu naratorke o onome što se u romanu dešava. Naratorka prikazuje ostrvljane koji su se prosto prepustili tome što se dešava. A takođe jedna jako važna tema koja apsolutno nije fantastika, ali ono čime se Ogava na fantastičan način bavi je cenzura koju je Japan kroz 20. vek u različitim oblicima i u različitim prosto na različite načine sprovodio. Imale su čitave organizacije koje su sprovodile tu cenzuru kroz biblioteke, kroz različite publikacije. Bilo je dosta zakona doneto koji su bili antiintelektualni i dosta ljudi koji su... Zvuči vrlo primenljivo na današnju situaciju. Da, zato ja jako volim da čitam ovaj roman kao politički. Samo sekundu, zapamte gde si stala. U Tanesiju objavljujemo upravo takve cenzurisane knjige. Dakle, već smo imali jednu od Morija Ogaja, koja je zabranjena u Japanu, da, po objavljivanju. Zove se Vita Sexualis. U antologiji Ryunosuke Akutagave, poznatog već pisca, koja izlazi za sajam, isto ćete čitati jednu vrlo kontroverznu cenzurisanu priču, tako da eto samo još jedne najave kad smo kod cenzure, ali vraćamo se na fantastiku. Da, pa...
Izgubila misao cenzuru. Da, i dosta je bilo tih antiintelektualnih zakona, dosta ljudi je palo kao misaoni ideološki kriminalci u tom periodu i Ogava ovde se upravo osvrće na to kada kao kulminacija svih tih nestanaka nestaju knjige. I sad Ostrvljani moraju da spale sve svoje knjige, oni spaljuju svoju biblioteku i tu se naratorka poziva i na Herna, kog ne imenuje zato što ništa nije imenovano u ovoj knjizi, ali se osvrće na njegovu izjavu gde gore knjige, goreći i ljudi. Tako da postoje kritičari koji misle da je tim nedostatkom imenovanja bilo čega Ogava samu sebe samo cenzurisala kako bi mogla da se suprotstavi upravo japanskom režimu koji je cenzurisao svašta nešto, zato što ova knjiga jeste izašla krajem 20. veka, 94. godine, upravo u periodu kada ona se na taj način opire cenzuri i sećanjima izmenjenim o Japanu u 20. veku kroz fantastiku. Da, dobro, znamo koje delove svoje istorije ne žele da pamti, da ih se sećaju, nećemo o tome. Ali to je interesantno da je knjiga izašla 94. da je zabukirana nominalno na 2020. Znači, trebalo je 25 godina da se ona prevede na engleski. Čini mi se da se uopšte japanska književnost slabo prevede. 2019. je prevedena na engleski. Zanimljivo. I njima je trebalo vremena da to svare, provare i objave. Ali, mislim, ona sebe ne definiše kao Kaidan svakako. Ne, mislim da je nije Dogava Rampo ne bi definisao kao Kaidan. Ali mi ćemo, nema veze, on je čovek mrtav, koga pita. Mi smo ovde sad, možemo da donosimo svoje odluke o književnom delu. Pogodno za priču o malo modernijem, da. Jer možemo upravo reći da iako Kaidan za samu reč, verovatno ljudi i više drže da su pitao te tradicionalne neke priče o duhovima i svemu ostalom, da sam element te začudnosti postoji i dan danas u japanskoj književnosti. Mislim da budem iskrena, većina ljudi koji kad pročitaju neki japanski roman, kažu ovo je sve čudno. Nama je čudno i ono što nije. I ono što nije čudno, da. Tako mi se čini da taj element zapravo živi. Ali da li živi i u pop kulturi? Ajde, moram da se dotaknem nečega o čemu znam da pričam. To jest, ti ćeš da pričaš, ja ću da ćutim i da klimam glavom. Da, pa ne znam ko... Kad kažem pop kultura, mislimo o anime, mange. Pop kultura, naravno, mislimo o anime, mange i tako dalje. Meni se nekako čini da si ti upućenija upravo, ali pošto smo se dogovorili da ćeš ti što manje da pričaš, da li Kaidan postoji danas, da li je Kaidan preživeo, to je jako zanimljivo pitanje. Mislim, mi sa jedne strane imamo dela koje su specifično osvrt na taj stari Kaidan. Postoji autor koga sam ja zaboravio da spomenem u mailu, klasičan, mislim da se zove Mizuki Shigeru. Mange, da, mislim... Mislim da se zove Mizuki Shigeru. Eto, to vam je generacijski jaz. Bolje, strašno. Znači, bolje da nisam ni pominjao. Mislim da se zove. Bolje da nisam... Da. Bolje da nisam ni spominjao. Gigant horora, dakle, kao što kaže Jelena, on ima te neke specifične osvrte na Kaidan. Ali to opet nije to. Dakle, to je nekakav klasicizam, to je nekako vraćanje kao kad mi gledamo film koji je napravljen tako da liči na film iz 80-ih. Ili pesmu koja je napravljena tako da zvuči kao pesma iz 2000-ih. To nije, meni se čini, suština pitanja. Dakle, ne ponavljanje starog, nego da li je Kaidan uspeo da zadre u japansku fantastiku danas. Inače, japansku fantastiku koja je, mislim, toliko prosto dominantna. Ja se nadam da ćemo o tome imati malo prilike da pričamo u nedelju ako okolnosti dozvole. Dakle, japanska fantastika koja obuhvata i razne, dakle, i animirane žanrove, dakle, anime i mange i tako dalje. Dakle, nešto što se sad može nazvati ravnopravno, dakle, japanska fantastika nasuprot, ne znam, zapadnoj fantastici. Koliko Kaidan ima veze sa time, da li se može smatrati da je preživeo? Ja još uvek u sebi nisam odlučio, nekako nemam odgovor na to pitanje. Počeo sam od neke pretpostavke da prosto nije, ali kako sam razmišljao, sve sam više dolazio do zaključka da postoje neki serijali u kojima se to može pronaći. Ja sam spominjao, to naravno ko gleda znaće, dakle, na primer Mononoke, Jigoku Shoujo, ili ti ćeš znati neke možda... Meni je, na primjer, interesantno, ono što mi je palo na ove kad si rekao, Kaidan,
To su zapravo romani Natsuhike Kyogoku, Summer of Ubume, Moriju no Hako. On, na primer, mislim, postoji i anime serija, on baš ide, i to čak ide na kombinaciju tog detektivskog romana i izuzetno čudnog, izuzetno uvrnutog. Ne znam sad, ako si ga čitao na japanskom, ja sam Summer of Ubume probala da čitam na engleskom, to je jako teško čitljivo. Nisam. Ne znam kakav je. Da, probaj na japanskom pa ćeš mi reći da li je to čitljivo jer je na engleskom bilo probijanje. Možda je to bio neko namerno stvaranje začudnog utiska. Ne znam. Što se tiče ovih drugih serijala, meni se čini da nešto što njima danas pomaže jeste epizodičnost, tako reći. Dakle, kao što su Kaidan priče bile uglavnom, kratke, dakle, nešto što bismo mi nazvali pripovetkom, tako i ti današnji serijali koji su zapravo, to se kaže omnibus, dakle, to je skup nekih priča koje ne moraju nužno biti uzročno-posledično povezane. Dakle, one dele neke opšte karakteristike, neke likove, na primer, ili gde su smeštene i tako dalje, ali svaka epizoda i svaka priča je nešto za sebe. Tako da mislim, i naravno tu nešto što sam potpuno zaboravio da spomenem kad smo pripremali tribinu, tu imamo takozvane urbane legende Toshi Densetsu, ili bukvalni prevod tog termina, mi kažemo urbana legenda, to su legende metropole. A zato što Toshi, metropola, u Japanu je samo jedna, to je Tokio zapravo, dakle, nema druge, jedna od najvećih metropola na svetu. Dakle, priča koje se vezuju specifično za to gradsko okruženje i za internet, pogotovo onaj rani internet, kada je internet bio još uvek nešto, da upotrebim taj termin začudno. Dakle, postoje te priče, recimo, ne znam, žena sa onim rasečenim ustima koja se javlja pa pita da li sam lepa ili nisam lepa, da, i onda pojede, da. I tako dalje. Tako da, očigledno, postoji naravno mnoga dela koja su inspirisana upravo tim urbanim legendama i tim okruženjem. Tako da, Kaidan kao nešto što nije što nije sasvim svedeno, što nije sasvim upila ostala japanska fantastika, Kaidan kao nešto samo za sebe, možda bih čak i rekao da još uvek postoji u nekim različitim oblicima. Da sama ta priroda, prosto ta njihova želja i volja da pričaju priče, prosto da izmišljaju priče, da ono svakako preživljava. Mislim, imali mi sveće ili nemali 100 sveća. Tako da to je nešto što bih rekao što se tiče tih modernih priča, ne znam da li Mislim da poprilično zavisi i do interpretacije. Nama u zapadnoj kulturi je sve japansko čudno i začudno. Ono što sam rekli, ono što nije Kaidan je nama Kaidan. Nama jeste Kaidan, da. Japanska kultura je cela prožeta, to si pomenuo već, fantastikom i oni to ne odvajaju nekako, nemaju to sad kao nadrealno da im je nešto što je, sad ću upotrebiti pogrešno izraz čudno, ali kao prirodna im je fantastika u mainstreamu. Kod nas opet zapadna metakultura, naravno ne kažem civilizacija, jer i zapadne kulture se međusobno razlikuju pa imamo probleme u interpretaciji, ali nama njihova kultura ide od onoga wow, baš začudnog, do onoga dobro i vrlo zavisi od naše lične tačke gledišta. Mislim, i ti i ja smo imali, znam da si imao neprijatne situacije sa time, ono kao, vi ste zaluđenici, kao što volite japansku kulturu, a to je prosto nerazumevanje koje potiče iz toga da nisi spreman da pomeriš svoj stav dovoljno da to čudno razumeš. Tako da čini mi se da ove možda dobijamo na onako sa ovom popularnošću preko mangi i animea bolji uvid u japansku kulturu, manje će biti možda začudnog, ali mislim da ćemo imati priliku da bolje shvatimo. Da, to je nešto, neću mnogo dužiti, samo da dodam. Samo te gledam i pitam se dokle ćeš kao panelista. 30 sekundi strašno uzurpirao čovek mikrofon.
To je nešto, nadam se, o čemu ćemo imati prilike da pričamo u nedelju oko okolnosti dozvole, baš to što je Mira spomenula, tu sve prisutnost fantazije u japanskim medijima i koliko je ona je kod nas kao jedan od žanrova, a kod njih je to u popularnoj kulturi pa gotovo pravilo. Znači, vi ne možete čak danas u savremenoj književnosti ni da prođete bez magijskog realizma minimum. Pošto, mislim, meni jedna stvar koja me raduje što evo ima mladih prevodilaca koji prevode japansku književnost, da japanska književnost kod nas su prevedeni klasici i neke, evo, popularne stvari, evo, i Memory Police tek sad, iako je to opet bilo nominalno za Bukera. Ne znam, što je Mira rekla da je Kaidan u oku posmatrača, a drugo što ja ne znam koliko mi imamo ovde uopšte na zapadu generalno, a naročito u Srbiji, koliko mi imamo sliku realnu o, kažemo, lepezi japanske književnosti, znaš. Da. Mi možemo reći sve je to fantastika, jer ono što je prevođeno, opet imamo šta je prevođeno i šta je došlo do nas. Istina, naravno, mi ne možemo to sagledati kao Japanci, mi ne prevodimo i nas, izdavače ne interesuje, ne nas. Recimo, ta bogata tradicija istorijskih romana i tako dalje. Ali čak i, dakle, ti pisci, neću da kažem mainstream, nego priznati pisci, dakle, oni koji se slave, Keiichiro Hirano je njega zovu novim Yukio Mishimom. Dakle, čak i ti pisci pišu na neke u najmanju ruku začudne, a najčešće čak i okultne teme. Dakle, jedan od njegovih najpoznatijih romana, koji je on prvi, to je dobilo Oktogaviju nagradu i tako dalje, Eclipse, dakle, pomračenje, mislim da je u pitanju pomračenje meseca, je potpuno u toj magijskoj simbolici, radi se o nekakvom lovu na veštice i tako dalje. Tako da, pa onda da ne nastavim dalje sve ono što smo mi hteli da izbacimo, Fabrika od Hiroko Oyamade, takođe jedan dobitnik Oktogavine nagrade, to je apsolutno jedan začudan, neprirodan magijski realizam. Dakle, ta Fabrika je jedan magični, jedan neobičan prostor u kome stvarnost postaje fleksibilna, nije ono čime se čini. Tako da, naravno, ne možemo to reći za svu književnost, nemamo taj objektivan uvid, upravo si, ali ono što sama nekako ta japanska književna zajednica ističe kao ovo je naša čista književnost savremena, što je recimo potpuno drugačije od srpske književne scene, oni upravo ističu i čak podstiču te fantastične tendencije. Pa nadamo se da će se sve to prevoditi, pa da ćemo i moći da čitamo i steknemo bolji uvid. Ali mislim da smo mi nekako ovde zaokružili neku priču, osim ako nema neko nešto da doda, jer sam ja zaboravila nešto, jeste zadovoljni svojim doprinosima i mislite da ste rekli što ste hteli, znači da Miro, tebe gledam jer tu mi neko nezgodno sediš i onda moraš da mi otimaš mikrofon. Ne, pa u principu mislim da smo pokrili sve onako od nekih početaka koji su uvek u većini zajednica počinje sa usmenom književnošću i onoga šta se crpi iz narodnih predanja do eto kako je fantastika u književnosti prešla u fantastičnu književnost i kakav je taj neki moderni obrt, da tako kažem, u japanskoj književnosti. I šta nas čeka, nadamo se da nas čeka lepa budućnost što se tiče japanske književnosti, barem kod nas. Pa meni se čini da je budućnost ružičasta, čuli smo za više knjiga koje će se izdavati, tako da će se čitati. Ali mislim da je došlo i vreme da pitamo publiku ako ima nekih pitanja. Da ih postavite panelistima. Ne? Ne Jeleni. Ne meni, ja ne znam ništa. Ja sam samo ovde da zamajavam publiku dok ljudi koji znaju nešto zapravo pričaju. Ne? Ništa, onda ostaje da vam se zahvalimo što ste nas slušali, nadam se da ste čuli nešto zanimljivo, nadam se da ste čuli i za neke pisce koje ćete možda čitati, koji će se pojavljivati u srpskom prevodu, ili su se već pojavili u srpskom prevodu. I nama je bilo zabavno i ja mislim da je to kraj.